Direktorka, dobar dan. Dobar dan. Prvi susret, pa veoma značajno za vas, za školu, ja bih rekao, veoma značajno za sve škole, ne samo u gradu, već i u Srbiji. Objavljen je plan upisa. Plan upisa je na neki način putokaz za dalje, s obzirom na zanimanja, na struke, na sve ono što vi dobijate. Pa ovako na prvu loptu, kad ste videli, jeste strpjeli i jeste zadovoljni? Pa znate kako, mi plan upisa pravimo na osnovu uputstva koje dobijamo od ministarstva, u kome stoji da planiramo isti broj odeljenja koji smo planirali prošle godine, tako da smo mi ponovili prošlogodišnji, da kažem, upis i dobili smo to što smo tražili, dva odeljenja, jedno u četvorogodišnjem trajanju, to je tehničar za polimere, 30 učenika, od toga jedan deo učenika, odnosno 10 učenika, će se školovati po dualnom modelu u saradnji sa kompanijom Tigar Tires i drugo odeljenje je u trogodišnjem trajanju, 15 učenika pedikir, manikir, to je od ove školske godine novi smer i 15 učenika frizer. Ono što me interesuje, a to je, s obzirom na to šta u Pirotu ide, koje su fabrike, kako se deca zapošljavaju, da li vi oslušnete šta je potrebno pa tražite, ili ministarstvo ima neku svoju liniju pa kaže ne, to može, ovo drugo nas ne interesuje, da li je u Pirotu potrebno jedno ili drugo, oni povuku liniju i kažu evo kao prošle godine. Pa naravno da se konsultujemo i sa partnerima, znači tehničar za polimere pre nego što su odobrili 10 učenika po dualnom, naravno kompanija Tigar Tires je izjavila da je spremna da uđe u dualno obrazovanje. Tako da mi u stvari u saradnji, u dogovoru sa kompanijom, sa privredom planiramo i upis. Dobro, recimo sa Tigrom imate ova druga zanimanja, jer ovo ide sve u Tigar na kraju. Ne, frizeri, pedikiri. Dobro, to znam, nego za polimere. Da, oni nalaze zaposlenje u Tigru. Da, dobiju sigurno. E, ajde kad već to pitam. Kakav je uvid u to kad vaši đaci završe? Da li dobijete povratnu informaciju? Direktorka, zaposlili smo se, dobili smo znanje, spremni smo za rad, za život, ili... Kako je ta povratna informacija? Ima li negde malo... Mi smo u kontaktu i sa učenicima, odnosno odeljenske starešine tih učenika koje završu, u kontaktu su i naravno imamo informaciju gde ta deca završe. Jedan deo, manji deo da kažem, studira, veći deo trenutno kakva je situacija odmah nalazi zaposlenje. Ko nađe najlakše? Ako sam razumeo da će Tigar da ih obavezno zaposliti, to pravite neki ugovor, pa kada izađu deca, oni ih prime. Nemaju, oni imaju ugovor kada kreću u dualno obrazovanje svake godine, kompanija potpisuje ugovor sa roditeljima, znači ne sa školom, naravno, i do sada još uvek nismo imali prvu generaciju koja je završila po dualnom, oni od septembra polaze u četvrti razred, pa nakon toga vidjet ćemo, ali trebalo bi da imaju prednost prilikom zaposlenja, zato što su oni već obučeni. 4 godine imaju praktičnu nastavu. A idu na praksu tamo kod nje? Tako je. 4 godine idu na praksu u kompaniji Tigar Tires. U prvom razredu je to kroz blok nastavu, u drugom razredu 1 dan nedeljno, u trećem i četvrtom razredu čak 2 dana nedeljno imaju praktičnu nastavu. Sam naziv vaše škole, srednja stručna škola, govori o tome da izlaze učenici sa strukom, da je teško stići do posla. Da li je najveće interesovanje, sad malo sugestivno pitam, za polimer? Zavisi od godine do godine. Sada, čini mi se, kada god imamo dualno obrazovanje, interesovanje je veće. Zato što znaju da će svakako dobiti i u kompaniji Tigar Tires izuzetno dobro znanje. Praksa je pokazala i do sada da smo... Ma i sigurno radno mesto. Ajde da ne nabrajamo sve drugo. Tako je. Ovi drugi? Oni se zapošljavaju, imamo frizere, 15 učenika, do sada naši učenici bivaju osposobljeni za taj smer, za to zanimanje, zato što mi imamo frizerski salon u školi. Jel da? Tako je.
Mogu da dođem da se pušiti? Naravno, naravno, frizerski salon je otvoren. Bravo. Već imamo vaše koleginice sa jedne lokalne televizije koje redovno dolaze na frizuru. Da. Bravo, dobro. Znamo da su te lične usluge jako, da kažem, popularne i imamo mnogo frizerskih salona u gradu i svi oni jako dobro rade. Jel naši mogu da uđe oni kod njih da ih zaposle, gazde? Da. Da. Ili otvaraju svoje frizerske salone. Jel da? Da. Bravo. Da. Pedikir, manikir je novi smer. To je novo, da. Znači sada imamo... Odakle ta izašla ideja? Ste vi tražili ili su ovi rekli uzmite pedikir, manikir? Ideja uvek dolazi iz škole, da kažem. Na nastavničkom veću prilikom plana, prethodnog plana upisa, ove zato što je isto područje rada, lične usluge. Da ne bismo imali samo frizeri iz godine u godinu po 30 učenika, da napravimo, da kažem, neki balans. To je izašlo, to je vaša ideja sa kolektivom. Da, da, nastavničko veće. Dobro, pa sad vi žene sve više obraćate pažnju na sebe, tako će... Djeca... I muškarci, ne samo žene, znači pedikir, manikir nije samo dekoracija, već rade dobro, i medicinske tretmane. Kultura života, da. Tako je. Tako. Ukupno koliko je đaka? Ukupno planiramo 60 učenika u dva odeljenja. Biće konkurencije, to je kao ko će prvi, ko će drugi, kao u sportu. Vidjet ćemo, da. Šta očekujete? Očekujem da popunimo jedno i drugo odeljenje. Knap. 60 đaka. Da, da. Ovi su 30, jel da? 30, da. E to stalno se vodi polemika. Je li 30 mnogo? Jeste. Ajde, ruku na srce. Jeste, 30. Najbolje se radi u odeljenjima sa 20, 22, 23 učenika. Tako je. Međutim, koliko ja imam informaciju na nivou zemlje, jeste prosek u odeljenju oko 20-21 učenika. Zato što mi imamo odeljenja koja imaju i po 14-15 učenika, imamo odeljenja seoske škole gde zaista odeljenja su minijaturna. I onda kada se uzme taj neki prosek na nivou zemlje, jeste 20-ak učenika. Do upisa, pretpostavljam da strepe vaše kolege. Da li može se desiti da se izgubi posao ili se smanji broj časova? Pa iz godine u godinu to je realna situacija da postoji mogućnost, sad zavisi. Mi se trudimo da ispromovišemo i jedno i drugo odeljenje, odnosno sva tri smera, ali vidjet ćemo. Evo i ovaj razgovor shvatite kao jednu reklamu. Tako je. Hvala vam. Hvala i vama puno.